Danas u praktičnoj ženi. Nešto novo, ukusno, a drugačije. Pravimo slane kocke sa spanaćem. Brzo se i lako spremaju i danas su na našem meniju mekani tašci sa marmeladom. I ko će prvi probati taške? Na taške! Đorđe boluje od artogripoze, retke bolesti koje mu je oduzela mogućnost da brine samo sebi. Ali je to nadomestio intelektom, koji nas je sve fascinirao. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.